a mogu te nešto pitat? Naravno. Jel, što je bilo siguran sina? Igor ti je rekao da ima sina. Spomenuo ga, što je bilo s njim? Ne, jel on umro? Nije. Nije umro, samo više ne živi s njim. A s kim živi? S nekim drugim ljudima. Pa zašto s drugim ljudima? Jel ga ona pusti? Ne. Ne, ne. Igor tako nešto nikad ne bi učinio. Samo u životu se dogode neke stvari koje je teško objasniti.